Upravo sam se vratio iz Budve gde smo zaista, mogu da kažem, ekskluzivno izveli čak tri predstave. Šta je tu ekskluzivno? Pa to što je osim dramske bilo izvođenje i sevilskog Berberina opere i predstave savremenog plesa Šampanjac i Jagode. To je bilo u okviru predstavljanja Srpskog narodnog pozorišta na festivalu Grad teatar Budva. U avgustu nas čeka gostovanje, redovno igranje na Brionima, predstave Iva Štivičića Šekspir u Kremlju, u režiji Lenke Udovički, i onda praktično ćemo imati malo zatišje do septembra, u septembru punom parom nastavljamo, zapravo u avgustu već nastavljamo punom parom, da bi u septembru mogli da izvodimo predstave.